Ostajemo u svetu nauke. Naime, za najprestižnije takmičenje u rešavanju algoritamskih problema u Moskvi, tim Računarskog fakulteta u Beogradu osvojio je treće mesto na međunarodnom studentskom takmičenju iz programiranja za jugoistočnu Evropu, održanom pre dve godine u Bukureštu. Vratili su se nedavno iz Moskve sa velikom počasnom nagradom i najboljim plasmanom u odnosu na sve dosadašnje timove iz Srbije. U konkurenciji 117 timova iz celog sveta, RAF Penguins, iako oslabljen izostankom trećeg člana, zauzeli su 24. mesto u finalu prestižnog informatičkog takmičenja. Pričamo o tome koji su algoritamski zadatak rešavali i kako se briljira na svetskoj takmičarskoj programerskoj sceni. 24. mesto je nesporno jako veliki uspeh, s obzirom da mislim, od ovih posljednjih par, od ovih rezultata, od ljudi koje mi znamo, koji su nama, naše kolege u smislu i srpski timovi ranijih godina. Pre takmičenja recimo da smo se mi nadali i ciljali neki plasman u top 30, to bi na ovom takmičenju odgovaralo toj velikoj počasnoj nagradi. Pošto tu veliku počasnu nagradu dobija 25% timova, ima 120 timova, tako da to je nekih 30-ak timova. Tako ko ode tamo nije uopšte, neće da se izblamira jer naš region je generalno među jačima, naš jugoistočna Evropa. Smatra se da ako prođeš tu, već se očekuje da ćeš na finalu da uradiš nešto pristojno. I 15 zadataka, mi smo rešili 7 na kraju, a mislimo da smo mogli malo više. Od tih poslednjih par zadataka ima ono neki zadatak koji niko nije rešio tamo, valjda, mislim ono. Ali svakako, ekipa što je pobedila imala 12 od 15 zadataka. Svaki put kad odeš na neko to takmičenje, to je nešto, to je zasebno iskustvo, onako imaš priliku da se oprobaš među tim najboljima na svetu. O takmičenje je bilo baš spektakularno organizovano u tom smislu. Pojavili su se mnogi ljudi koje mi posmatramo kao legende u tom svetu takmičarskog programiranja. Neki od tih ljudi su najbolje rangirani na nekim od sistema za to rangiranje, kao što je CodeForces, to je jedan od poznatih sajtova gde ima mnogo tih takmičenja i ljudi se takmiče individualno i budu tu rangirani. Uglavnom budu zadaci koje imaju rešenje koje može da se pronađe brzo i koje je jedinstveno tačno. U smislu nisu neki zadaci u kojem je moguće pronaći više tačnih rešenja i gde može da se skalira koliko je rešenje dobro, nego postoji jedinstveno ovo je tačno rešenje. I za svaki zadatak postoji nešto što se zove vremensko i memorijsko ograničenje. To su ograničenja koja su nametnute koliko naš kod može da koristi memorije računara i koliko može dugo da se izvršava. Ako se izvršava kod predugo ili koristi previše memorije, onda je zadatak ocenjen kao netačan. Pošto su oni znanjem već prevazišli trenera u algoritmima, zadatak trenera na ovom takmičenju je više da motiviše takmičare, da ih ohrabri, da se brine za sve stvari oko takmičenja, kao što su, na primjer, i financije za odlazak. To nam u ovom slučaju plaća fakultet, pa nije bilo nešto teško pripremiti. Ostvarili su odličan rezultat na samom takmičenju, najbolji rezultat iz Srbije ikada do sada, tako da sam ja preponosan na njih. I sledeće godine, kada budemo u punom sastavu, očekujem još bolji rezultat, ako ne i medalju. Vrhunsko programersko znanje talentovani studenti Računarskog fakulteta pokazali su i u maju ove godine na kvalifikacijama za svetsko finale ECPC za narednu godinu. Osvojili su zlatnu medalju i time obezbedili učešće na sledećem svetskom ECPC finalu 2022. godine u Bangladešu.